krenuli smo da radimo fasade kuća. U Toplom Dolu ima 29 ljudi i 19 aktivnih domaćinstva. A rešili smo da idemo jednu po jednu. Plus kuće u kojima ljudi ne žive, ali dolaze da budu tamo preko leta ili veći deo godine. Bravo, da. Napravili smo par nekih ne tako velikih projekata preko udruženja Ja volim Topli dom. Sopstvena sredstva, svaki vlasnik kuće je pomagao i on koliko je mogao. I ove godine smo uspjeli da renoviramo 5 kuća. I radove takođe tvoji ljudi tamo meštane? Mi imamo tu sreću da u Toplom Dolu imamo majstore da sazidamo bilo šta od temelja do krova. Tako da ne dovodimo radnike sa strane, angažuje se celo selo, što bi rekli Toplodolci, Garija. Kako? Garija, tako se zove u selu. Interesantan izraz, da? Tako je. Išli od kuće do kuće, majstore nismo plaćali ili smo plaćali nešto minimalno, kupovali smo samo materijal i tako krenuli jedna po jedna, renovirali jedno 5 kuća. Prošle i preprošle godine je renovirano, ja mislim, još 4 ili 5, tako da u Toplom Dolu ima trenutno 9 ili 10 kuće koje su apsolutno renovirane, okrečene u belo. Sad kad se popnete tu negdje iznad sela, vidite kako je selo iz godine u godinu vraća onaj stari sjaj. Mi na prodavnici, staroj prodavnici, imamo fotografiju od 1930. ili 36. Kako je bilo selo. Fotografiju 2020. kakvo je bilo selo. Nekada je celo selo bilo okrečeno u belo. Tako želimo da bude i sad. Prvo će naravno doći ove kuće u kojima žive meštani, a onda ćemo vidjeti, krenut ćemo po redu. Naš cilj je da sredimo što više kuće. Svesni smo mi da više u Toplom Dolu neće biti poljoprivrede i stočarstva kao što je nekog bilo, ali koristimo situaciju. Da. I napadamo ovu najmoderniju granu sad, turizam.